na svega 10 km od strogog centra glavnog grada. U Krnjači nalazi se prava oaza koju sada gledate. U pitanju je ribnjak Mika Alas, mesto odakle se snabdeva svežim šaranom veliko beogradsko tržište. S obzirom na činjenicu da vrlo često, nažalost, nismo upoznati sa mnogim stvarima koje nas okružuju, na početku našeg razgovora sa današnjim domaćinom, gospodinom Bojanom Đurđevićem, rešili smo da saznamo nešto više o ovoj lokaciji. Ovo je lokacija koja je vrlo, da kažem, blizu centra grada, a opet je ušuškana i skrivena od javnosti, što u neku ruku i nije loše, jer proizvodnja ribe i zahteva da ovde nema previše gužve i mnogo posetilaca, ali zato imamo i jedan sportsko-rekreativni deo koji je namenjen za sportski ribolov, gde je i poželjno da ljudi dolaze. Nama je naročito drago i veliko nam je zadovoljstvo kad tu dolaze deca koje od ranog uzrasta, već ono na početku osnovne škole ovde dolaze i počinju da se upoznaju sa sportskim ribolovom, jer to je jedna zdrava aktivnost, pored toga što su na polju, na suncu, uče i te korisne stvari, neke kao što je sportski ribolov. Da bismo bolje razumeli celu priču, upitali smo našeg sagovornika kada je i kako sve ovo nastalo. Prvo moram da kažem to da je nakon izgradnje nasipa na levoj obali Dunava, ovo područje, Veliko Blato, kao najveća depresija vode ostala tada. Ima nekoliko depresija, 4-5 depresija, ali ovo je najveća depresija koja je ostala, jer dok nasip nije izgrađen, Dunav je plavio i ovo je bilo močvarno i plavno područje. Nakon izgradnje nasipa, znači ovde ostaje ta vodena depresija i onda kreće da se uređuje ovo područje u smislu da je ova vodena površina opasana nasipom, dalje da je napravljen... da je napravljen ovde vod, cevi, tako da smo mi spojeni sa Dunavom. Dunav je 4 km od nas. Ovo jezero je spojeno preko kanala Sebeš sa Dunavom. I postoje usklađeni rad pumpi na crpnoj stanici Borča 1 i na ovim našim pumpama, tako da smo mi u mogućnosti da vodu iz Dunava uzimamo za punjenje jezera i u kontrasmeru da možemo da to isto jezero ispraznimo, to jest da mu smanjimo nivo vode. I od nastanka pa do danas ovde se uzgaja šaran, izuzetno popularna riba među domaćim stanovništvom. Imamo veliko jezero od 200 hektara, to je tovilište, i tu ribu ubacujemo od pola kilograma veličine do kilogram. I ona do kraja, to recimo nasađujemo ribu u martu, do oktobra, novembra ta riba je prirasla na nekih 2, 3 do 4 kilograma. I nakon završetka te proizvodne sezone, sada početkom novembra, počinjemo da izlovljavamo tu ribu i skladištimo je ovde u ovim takozvanim zimovnicima, kojih imamo 8 sa jedne strane i 8 sa druge, znači ukupno 16. Tako da, eto, ovaj ribnjak je nekog kapaciteta od 200 do 300 tona konzumne ribe godišnje može da proizvede, ali, kažem, opet to sve zavisi od toga kakva godina bude za proizvodnju. U najboljim godinama ranije se pamti da je ovaj ribnjak uspeo da proizvede i 400 tona ribe. Da bi se došlo do tih najboljih rezultata, potrebno je ispoštovati mnogo toga. Ishrana je definitivno jedna od najbitnijih stavki. Šaran se, mislim, eto, koristi tu prirodnu hranu koja već postoji u vodi. To je uglavnom zooplankton i neki bentos dna, to je ta neka fauna dna koja postoji u tom mulju u blatu dole. A pored toga mi njemu dodajemo hranu, tu dodatnu, koristimo dodatnu hranu za ishranu šarana i nekih, evo, već 15-ak godina postoji ta ekstrudirana granula koja je zapravo kompletan obrok. Znači, šaran u toj granuli dobije sve što mu je potrebno i od proteina i od masti i ugljenih hidrata i vitaminsko-mineralni deo, znači, bukvalno sve što, to je njemu kompletno hranivo. Ali je jako važno da imamo zdravu strukturu prirodne hrane u jezeru, taj zooplankton i tu kvalitetnu faunu dna, jer se pokazalo da je to najvažnija stvar u stvari za imunitet riba. Nećemo mi dobiti neki mnogo veliki prirast od te prirodne hrane, ali ćemo dobiti dobro zdravlje, što kad se sve sabere na kraju je vrlo bitno, jer bez dobrog zdravlja nema ni dobre proizvodnje.
A koliko je taj način ishrane uticao na sam kvalitet i ukus ribe, upitali smo Bojana, jer mnogi ljubitelji šarana tvrde da poslednjih godina primećuju bitnu razliku. Samim tim što je napredovala ta tehnologija proizvodnje hrane za ribu, samim tim se popravljao i kvalitet i struktura mesa tog šarana. Tako da sa ovom hranom koju sam pominjao imamo znači bolji prirast mišićnog tkiva sa manjim udelom masti. I ono što bih hteo sada da napomenem, što je vrlo važno u proizvodnji šarana, što taj proizvod može da bude masan, a može i da se osjeća, ljudi kažu, na mulj, a osjeća se u stvari zato što ima lošu strukturu fitoplanktona, pa se te alge imaju taj, da kažem, specifičan miris koji se na kraju prenese na meso ribe. Tako da, ukoliko se ispoštuju sve agrotehničke mere i ukoliko se riba hrani kvalitetnom hranom i imamo minimalno zagađenje vode, onda možemo da dobijemo i vrhunski proizvod. Tako da šaran može da bude, da kažem, i loš proizvod, a može da bude i jako kvalitetan i dobar i ukusan proizvod. Samo takvom kvalitetnom i ukusnom šaranu na ovom ribnjaku teže. I to se zahvaljujući velikom znanju, iskustvu i trudu iz godine u godinu dešava. Ne prepušta se ništa slučaju i proizvodi se šaran vrhunskog kvaliteta. Evo, ja sam ovde 15 godina, znači imali smo uvek kvalitetan proizvod i uglavnom naša riba završi na teritoriji Beograda i dole autoputem, kako gledate, znači Požarevac, Smederevo, Velika Plana, Kragujevac, pa sve do Vranja dole u ribarnicama završi naš šar. Pošto smo se već dotakli tržišta i plasmana, rešili smo da saznamo kakvog to šarana najčešće traže naši zemljaci. Specifično je to što, eto, recimo u Vojvodini se traži šaran koji i nije tako krupan, recimo 2-2,5 kg, dok, ajde da kažem, južnije od Beograda, dole gradovi su navikli na tog krupnijeg šarana koji ima recimo 3,5-4 kg, 5-6, tako da, eto, dole se traži taj krupniji šaran, za razliku od Vojvodine, gde može da se prodaje i taj šaran od 2-2,5 kg sitni. A kako se božićni post bliži i verski kalendar usmerava na konzumaciju ribe, interesovalo nas je u kom raspoloženju na ovom ribnjaku dočekuju taj posebno značajan deo godine za one koji se bave ovom proizvodnjom. Evo, upravo ovih dana počinjemo sa izlovom ribe i znaćemo uskoro kakva nam je bila proizvodna sezona. Za sad, ovi prvi parametri nam pokazuju da je bila dobra proizvodna sezona kod nas. A ono što mi ne možemo da znamo na početku svake proizvodne sezone, da li će godina biti sušna ili neće biti sušna. Ove godine smo imali sreće da godina nije bila tako sušna, tako da je nivo Dunava uglavnom bio visok u toku tih najkritičnijih meseci i imali smo u toku ove proizvodne sezone dovoljno vode. Za razliku od prošle godine koja je bila izrazito sušna i gde je postojao mnogo veći rizik i imali smo mnogo više problema u proizvodnji. Ali evo, uskoro ćemo znati za koji dan kakva nam je ova proizvodna sezona. Dok to ne saznaju, red je da upitamo šta kupci mogu da očekuju kada je u pitanju cena šarana. Da, cena će svakako uvek ispratiti sva poskupljenja tokom proizvodne godine. Cena jeste poskupila. Više je faktora uticalo na cenu šarana. Samim tim što je i hrana za ribu poskupila i troškovi proizvodnje su generalno poskupili. Tako da, sad, dešava se kada ima dosta, da kažem, kada je proizvodnja dobra, kada su dobre proizvodne godine i ima dosta ribe na tržištu, samim tim tržište to izreguliše da cena ne ode previše gore. Međutim, kad ribe nema dovoljno i kada nema ni uvoza, a možda u nekim tamo zemljama koje bi izvozile kod nas isto bilo problema u proizvodnji, pa nemaju dovoljno ribe za izvoz, tada kad ima manje ribe na tržištu, tada će svakako cena otići gore.
Sada kada smo iz prve ruke čuli šta možete da očekujete i kada počinje izlov, budite spremni da obezbedite za svoju porodicu najkvalitetnijeg šarana. Ukoliko vam je lakše i želite da budete sigurni da ćete kupiti šarana baš sa ovog ribnjaka, kupovinu možete obaviti upravo ovde, na licu mesta u maloprodajnom objektu na gazdinstvu. A za sve one koji su pak više okrenuti sportskom ribolovu, imamo dobre vesti. Ovo mesto idealno je za njih. Zašto? Otkriće vam naš domaćin. Imamo dva jezera za sportski ribolov. Ovo veće, gde je, ajde da kažem, neka profi varijanta pecanja, jer dolaze ljudi da pecaju krupnu ribu. Tu su šarani od 7-8 kg pa do 30 i nešto kilograma komad bude. Tako da, i zahteva neku ozbiljniju opremu i neko malo ozbiljnije poznavanje tog načina ribolova. Mada je ovde prisutno, pored tog klasičnog šaranskog ribolova, i feeder pecanje, koje je vrlo zanimljivo i ove mlađe generacije pogotovo vole da pecaju na taj način. A imamo i jedno manje jezero koje je nešto manje od 1 hektar i gde je jako kvalitetna, gde je super pecanje za te mlađe generacije, zato što je tu pecanje na plovak, nije toliko, da kažem, profi varijanta kao ovde, na većem jezeru. Za ljubitelje sportskog ribolova, evo još nekih korisnih informacija. Rezervacija za veliko jezero je obavezna, a za manje nije. Cena dnevne karte za veliko jezero je 1.500 dinara za jednog ribolovca ili 2.400 za dva ribolovca na jednoj poziciji, dok je za malo jezero cena 800 dinara. S obzirom na činjenicu da je ovde sezona sportskog ribolova od marta do novembra, brzo pakujte svoju opremu i krećite put ove oaze. Ili ako već imate druge planove, sačekajte proleće i novu sezonu. Šta god da odlučite, jedno je sigurno, provod vam je ovde zagarantovan.